Pozdravljam ljus, vama Mara, znaš će onda igramo drugi put, ja mislim, go kart. Ovaj put sam u Diamondu 2 i planiram da dođem do većeg nivoa koji ne znam kako se baš zove. Ajde, zari. I trenutno gledam na TV u ovoga, kao što sam i rekao, trenutno gledam Sunđer Boba i ovdje sam prezakao zbog glupih reklama, jer jako ih mrzim. Daj Bož da neko mene reklamira, pa onda to ću da volim. Pa ajde! Pa da, ovaj klip će bude isto kratak, pošto treba da se edituje. Ne zeri drmaks. Ćao. Zbog toga što si... Da, ljudi, tako se osvaja lagani Victory Royal. Brate, Dream Pelija Vada. I evo, ljudi, nastavljamo u pek bicu. Da, trenutno ćemo da igram pek bic. Ko je solidna formacija. Ja mislim da je ova. I danas ćemo da pravimo Premier Ligu. Fabinho. Del Piero. Tako da, Harry Kane, Sterling, uzet ćemo tebe. Aha, i ljudi, da, trenutno ćemo da napravimo neku solidnu postavicu, da izdominiramo sa Premier A, tako sam ja nazvao jedan put svoj, ovaj, kako se to god zove, svoj ovaj draft sam nazvao jedan put Premier A. I ovdje ću onda uzmemo tebe, da ubacimo tebe. Cam, Eric Sin, Batumun. Uđi ćemo tu. Bale, Kane, Premier Liga, Striker Aguero, ništa od Aguera. I izvinite ako neko govori umjesto RR. Ovo nije bila nekakva uvreda, nego sam želio da se pravim važan kao moj drug Matija, on bukvalno, u stvari ne, kao moj drug sa... ovog, sa treninga dok sam još trenirao u Dušanovcu, on umjesto R, on je govorio H, ali onako nepravilno H, nego onako, bukvalno se pravio kao da tako govori. Tako da, samo ćemo da nastavimo.
Gdje nje, nikad nisam čuo za tebe, bato, beži. Ajde, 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 Zoro, pukni mi na vrat, mama. Ti ćeš da ideš tu i tako ćemo da budemo u. I da, ljudi. I ljudi, sad ne treba da zaustavim klip, pošto mama mi je uletela u sobu. Tako da, nije trebala se čuje, tako da, ne znam zašto govorim, samo tako da. Da. I sad vodimo trenutno 2-0 koje je u timu, otkud ja znam, izvinite, ako je neko navijač tog tima, ali ja ga ne znam, da nije mi poznat, tako da, pip. Igram protiv Chelsea, šalim se. Del Piero, prvi go. Čekaj sekunda. Prvi tim protiv koga smo se borili, vodili smo ga 2-0. Drugi tim protiv koga smo se borili, vodili smo ga 4-0. Rafael Sterling, Aubameyang. Tako da, sad Barca i ja pobeđujemo Barcu u moju omiljenu stranu. Del Piero, ne možeš da se prođeš pored njega. On će ti izvuče. Ga će iz džepa. To je Del Piero. Mali je to, brate, sero. Da. I to je bilo to, ljudi, do ovog klipa. Nadam se, lajkajte i šerite ga, subajte se na kanal. Ovo je najbolji tim, dobro nije ikad, ali je tako nekako. I to je bilo to od ovog klipa. Nadam se, lajkajte i šerite ga, subajte se na kanal. Ne znam zašto to govorim po drugi put, ali do narednog klipa. Veliki, veliki pozdrav.